Pozdrav svima, moje ime je Nenad Ristić i ja ću vas naučiti da govorite srpski jezik. Bez obzira da li ste početnici ili vas zanima konverzacija ili recimo poslovni srpski jezik, bez brige, uz malo vaše pažnje i mog truda, zajedno ćemo rešiti vaš problem. Činjenica da je moj srpski jezik zapravo maternji jezik i da sam škole završio ovde u Srbiji će vam pomoći da zajedno rešimo i prevaziđemo vaš problem i da vi počnete da govorite srpski jezik. Srbija je jedna mala zemlja, ali sve popularnija i poznatija. Iz Srbije nam dolaze velike i slavne ličnosti, velika imena, poput Josipa Broza Tita ili možda naučnika Nikole Tesle ili Rade Šerbedžija ili Novak Đoković, poznati sportista. Svi oni su govorili srpskim jezikom i dolaze iz Srbije. I zato, ako ste vi spremni da učite, ja sam spreman da vam pomognem u tome. Ja sam pravi čovek za vas.